Hoćemo jaje ispeći jedno, a? Ignorčite. Pleši. Pleši, izvan. Pleši. Hoćemo mi jaje ispeći, a? Hajmo naći jaje. Ignoriše se. Ode ja naći jaje da vidimo mi, hoćemo. Hoćemo li ovo jaje ispeći? Hoćemo ga ispeći da ga pojedimo, Ne, pa neki dan mi razbio pričio. Hoćemo li jaje ispeći? Hoćemo li ispeći jaje? Ne. Slika ovako odmah ga razradi. Hoćemo li ići ispeći? Hajmo ispeći, hajmo. Hajde ispeć pa ako nam pojedemo pojesti neko. Jednostavno. Najak, malo mlijeka, malo. O, bravo. Ovdje si skakaj.